Kako radite tu online svirku, jeste povezani, vas dvojica, jeste na projektu ili... Evo sad, na ovom večeras, projektu sad. Ovo je nova era. Pa šta, imate u planu nešto, imate ovih dana da uradite? Pa verovatno, pazi, ja sam prešao u studio koji toliko lepo izgleda da će Malešević morati da dođe, ja se nadam. Ne, samo da je lepo. Tako je, on njega privlači lepota. Ovi... Stvarno, brate, znači... A ovo sad stvarno fucking amazeballs i hoću da napravim neki, mislim, ja isto streamujem, ono, ja sam televizija, što sam rekao. Ovi, i hoću, znaš, sad samo što sam prešao u novi studio, kvalitet streama će mi se u sedmostručiti, razumeš, ono, samo zato što je fucking awesome jebeni view, razumeš. Ovi, tako da fakat će. I kažem, u nedelju pravim aukciju. Da. Dobrotvornu, gde imam i neki stream na Instagramu koji se zove Buvljak Explorer, gde idem po buvljaku i kupujem tamo cenkanse, ono, kupujem stvari. Kako da ti se pridružimo u tome? Da. A koji su buvljaci u pitanju? Sutra ću verovatno otići na Bubanj Potok. Sjajno, čula sam za taj buvljak. Nisi bila na Bubanj Potok. Nisam nikad bila tamo. Kako je genijalan, ali isto ti je genijalan i ovaj u Pančevu imaš, a imaš i u Zemunu, onaj... Tu sam bila. Samo Potok nisam ispoštovala, za njega sam najviše čula. Vidi, maturi, mnogo ti... Hvala ti, brate, za... Mnogo ti pričaš, brate moja. Emisiji, maturi. Znači, vidi, burazino, palo šišanje, tebra. Tako mi reci, tebra. Izvini što sam došao nespreman, razumeš, malo. Malo mi je daleko, dođi ovdje, ovdje. Ako ste mislili da Špic ne može još nešto da uradi, još jače, prevarili ste se što se toga tiče. Znači, izvinjavam se što sam došao malo nespreman, pa sam ono... Rekuh ja, 99% improvizacija. A dok se oni šišaju, šta se dešava kod vas? Da li možemo pričati u nekim projektima koji se dešavaju ili su se desili ili su u pripremi? Ne, ja, pošto nema ničega pametnog što se tiče turneja, pišem knjigu stručnu za bubanje. To sada, da, seo sam i samo vidim neke loptice ispred očiju, jer pravim nešto da može svako da razume, čak i dete. Vrlo, onako, kako se uče note, kako ovo, kako ono, tako da imam vremena konačno i to radim. To je sjajno. A mislim, ko će drugi nego vi, što se tiče priče o bubnjevima? A mene zanima isto za ove ljude koji ne znaju, ono, kako je krenula uopšte ta vaša priča s bubnjevima i jeste li slutili će uliko daleko dode i da će da bude sastavni dio vaše života? Nisam, jasno, to je bila ljubav na prvi pogled. To je to. To sam zaljubio sam u srednjoj školi, ono, ložio sam se prvo na gitaru. Iza mene se prišunjao neki bubnjer i kad je udario bas bubanj, kad mi pomerio stomak, ja sam okrenuo i rekao, šta je ovo, daj vamo, to je za mene. Tako je ostalo. A uzori? Jeste li imali neke uzore? Pa imao sam uvek neke kao te klinačke uzore. To su bili, ne znam. Bio nam je jedan fini bubnjar, onako kreativan i talentovan. Imao sam sreće da odrastam u 2000-3000 ploča koje Ćale gajio. On je u tom trenutku imao, možda jedino Vlada Jet imao više ploča od njega. I onda sam tu mogao da čujem sve, od starih džezera, preko Led Zeppelina, preko svega što postoji na planeti, ono, do tad. To je sjajno. Sve si iz kuće nosi ta priča. Da nemaš možda ploču KBO, Moja sloboda album. Ne, ne, to je novo. Da. Jel' tako, to je novije? Ne, sve što je starije, to još... Nije novije, ali... Nemam to. To su neki rariteti, verovatno, da. A kad pričamo o starim stvarima, ja bi se nakačila malo i na nove stvari. Šta mislite vi, kao jedan neverovatan umjetnik o ovom novom zvuku, pravcima i mi, klinci, kako u stvari odrastamo u nekom drugačijem vremenu? Pa klinci odrastaju masovno uz zvuke sa igrica, na primjer. To je meni strašno zanimljivo. Recimo, Ubisoft se pojavi u Srbiji, što je super. Postoje više folder umova po Srbiji, to je isto super, to ljudi ne znaju. Znači, to su studije koje se samo bave šumovima, samo su orijentisani tako da ne prave muziku i ne snimaju muziku, nego prave sve atmosferične zvukove koje su potrebne za filmsku produkciju, koja je u stvari iskorišćena najviše u produkciji za igrice. Mislite li da ima kvalitetne muzike danas? Meni se to je stvar samo afiniteta. Ja sam naučio da uživam u šumovima, u nekim abstraktnim zvukovima kao iz Blade Runnera i tako dalje. Da slušaš neke atmosferične zvukove u nekim prostorima kao s neke druge planete. Meni je to super. Deca odrastaju s tim i to je jedan novi vid muzike koji će tek da bude upcoming, kao neka futuristička muzika. To mi je super. Sviđa mi se što tako gledate, a pošto ste pomenuli šumove sad, ja imam samo jednu laganu šumicu, sad ćemo munjaz. Samo bih ovo... Kako? Sekunda. Ajde. Samo da kažem da sam ja u stvari bio Igorov guru u srednjoj školi, kad sam išli kod Lazara Džamića na bubnje, otvorio sam u četvrto, treći okvir. Treći okvir. Ti si taj čovjek.
ti si taj ako čovjek priča. Priča. Morat ćemo na tu priču bila da se vratimo. Bila guma, ovaj, kako se zove, ko se zalepila ovdje do čela. U strane meni je izašlo me to i rekao je, kaže, Reljo, sutra u školi, ako se budeš nasmio, ubit ću te. I dolazi u školu i ono, bele gode. Ne, znaš šta je to? Mora da se objasni ovako, jer mi nije jasno. Ne, priča je potpuna nebuloza. Bio je moderna neki skočko. Skočka neka guma ovako mala, koju, da, da. Debela, koju kad nategneš, ona poslije nekog vremena se vraća u prvi ti položaj. Međutim, ti je staviš u kontru i ona ovako nateže se i kad ovaj, se okrene, ona odskoči 2 metra. I on uzme pametnjaković i kaže, ej, samo da vidim nešto. I ovako, pjop, i zalepi mi na čelo, i vakumira mi kožu, i popuči mi svi kapilari. I ovako jedva to skine s mog čela. I meni ovako popucao ovako pravilna krug sa kompletno crven. To je trajalo 4, to je menjalo sve boje ovog sveta. Treći dan je bilo ljubičasto. Imao sam dugine boje na čelu, ali ovako kao krug. Kao daš ono, sve videća duga. Kako se nepravilno igrati sa igrački, to je. Ma ne, to je. Munjo sjajno. Ne, to je jedno od anegdota. Ujedno čekam, čujemo da neke druge. A što se tiče, pričali smo o... Evo, mi smo ovdje u procesu... Vi ste u procesu, mi smo vas ostavili. Ne, sredit ćemo posle, razumeš, ovaj, ono, detalje, znaš.